Laganița, krećemo. Laganica, kafanica i gitara, koji fali žica. Joj, ja Dašu, ja ću legendu iskočiti. Čoveče, gde sam ja došao? Ajde, gde si došao? Znači, moram ja tako skandalozno da se ponašam da bi ono kao... Pošalji fotografiju gde si gola pa da se nešto dogovorimo. CD, daj mi one CD što sam ti dao. Da, valjaju pesme, CD bi bio ovde, pozdravljaju pesme. Oženje. Oni ne prezaju toga ni malo. E, to ti kaže. Ne, cini. Ni oni, ni muškarci, niko, to kad im se neko dopadne, drž ga. A za to švalirka, jeli, pošto ono, kaže, neko je Bog te pipne na rođenje da budeš glumac, tako da ovaj... Tebi ispipo po celom telu. Ispipo me po celom telu, da. Čekaj, Zekić nešto poslao i ovaj da mi je nešto sramoto, ali da ga nećemo kompromitovati kod... E, moj druže, tako se ispraća. Da, da si te šta kudala... mi gledaš u noge, Škundriću? Bog što da ti gledam života ti. Molim te, ne. Petroševska, sve to... Čekaj. Stoševska. Ovdje mi piše Toševska. Sve da ne govori Toševska. Pa Toševska mi piše ovdje neke, ali daj producent najavi te u Toševsku. Si gladan pa si pojao jedno slovo. I to prvo. Žena bre, kako se prezivaš? Inače i dan danas nosi takvu frizuru, ja nisam baš bila toliko slobodna da se tako ofarbam. Pa dobro, što? I posle crvce mojke od stareva devojka. Ja kad ti kažem, imaš da dobiješ pesmetinu, seči me ovde, ako je ne dobiješ. E, si obećao. Ako ne bude pesmetina, seči. A znaš što si rekao? Ma da ima ponekad onako, recimo, u nekim klubovima gde radim, pa bude onako puno gledala, znaš. I onda volim da virnem, ali čisto da mi je kosa u redu i onda je u toku pevanja ga. Pa dobro, morala sam da imam i neki negativan komentar. Morala si, da. Mislim, ne bi bilo redu da sad me svi hvale i da sam ja sve kao super, mislim, mora nešto da bude da ne valja. Kaže, nakon predstavljanja malo porazgovarati sa njom dobro. E, da, ovo mi je zanimljivo. Neću da porazgovaram, ali onako, još sam neću reći u kome se naravno radi, ukoliko niste prepoznali, ali predstavljanje je bilo fantastično. Evo, ovako, vidite. Još ne znate ko je moja gošća. Dobro, sad znate. Izađi, pip! Da te vidi naselje! Da naselje vidi ko... Dok vam da više mislim, mame, sram se, mamo. Ja znate sad koja je moja gošća, znam ja, zato za svaki slučaj nosim ovo Ljupčić Stević, baci pesnicu. Jo, samo nežno, polako, ja se sad plašim tebe. Joj, kakva najava. E, koliko si smišljao? Nije ti trebalo puno, reći. Kakvi bre, pa za 3000 evra koga mi plati, ja mi smišljam ovako. I znaš ti kako meni ovo sada frapantno izgleda dok ti to tako izgovaraš sve te reči? I zavadi da te vidi na ose! E, šta je to? Mene pitaš šta je to? Pa ti si, pa ja nisam kola udara, ti si. Šta sam ja? Nisam ja udara kola, ti si. Šta sam ja? Udarala si kola. Vidiš da me se ne plašiš. A muškarci te se plaši, a ja ti još prilazim. Izvoli. Što bi se plašio? E, to neka stega. Ja bih rekla da služi za odvrtanje ovih nekih malo većih šrapova. Onda ga zategneš i kreneš vjerojatno time da odvrćeš. Nema veze, meni će ovo pomoći u razgovoru sa tobom, tako da... Samo ti to čuvaj. Ja ovako vidim. Čuvaj, prijatelj. Znaš šta, da. Ovo strano, dobro bre, Ljupkić, da te ja pitam. Koji je te to Tvrtkić spopao, pa od jedne nežde žene, znaš, na bila brena pesma, ona nežda žena, čekaj, suvalim ovako, ti postade bre neka agresivna ptica, trkačica, bre, napravi haos. Pa ne, pa ja jesam, i kako ime moje kaže, ja jesam Ljupka, takva sam i u privatnom životu. A ajde da se vratim opet i kod tebe, šermantan si mi, pa ću ja to malo i da prokomentarišem, jer propala bi ti emisija... No, šta bi ja onda, šta bi ja onda, moramo da pričešljamo to. Sad ću da ti kažem, to je samo bio trenutak slabosti. To je jednostavno, kada neko... Neću da pričam. A bila si slaba? Pa, trenutak slabosti, definitivno trenutak slabosti. I ajde da ponovim onu čuvenu rečenicu koju sam uvek upotrebljavala unazad.
Da tu nije bilo emocija, sigurno ne bi bilo ni takve ishitrene reakcije, burne. I žao mi je to što je to nekako otišlo u javnost na tako jedan velik... Stvarno je bila glavna tema gotovo dva meseca. I sad ću tu... Pa neće, ne. To sad, odlično se nosim ja sada sa celom tom pričom. Jednostavno, ja po emisijama ne govorim na tu temu, jer ako ja ne stavim sama prva tačku na sve to, to nikada neće da se završi. A želim da se završi, jer kod mene već sa emocijama gotova priča. Evo, u ovoj emisiji ćemo studimo tačku. Može i pajser. To ćemo na... Nije loša ideja, to mi se baš sviđa. Čekaj, dobro. I desilo se to što se desilo, jel, polupala, prolupala, odlučila da snimi nove pesme, da se ispromoviš, znači to, reci mi, Ljupkić, u stvari, kada ćeš mi poslao, ja ovo sve vreme moram da držim. Idemo na prvu rubriku, zove se Što ste došli? Baš me zanimljamo što... Ne znam, evo, Boga mi, što sam došla kod tebe i dalje mi nije jasno. Dobro, da polupa nešto i će da peva. Ajmo, kako ću sada da udarim klapu, čekaj. Klapna! Proveren kvalitet, prirodni začini, bogato proteinima, vrhunske sirovine, ukus u kome uživate. Dobar dan, šta ćemo danas? Jugor posvećen dobrom ukusu. Puc, puc, puci friend tvoj novi, puci to je mašta, to si snovi. Puci protiv dosade se bori, puci avanturu lako stvori. Puc, puc, puci sada tu je, puc, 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 kretanje se čuje. Puc, puc, puci tajne djema, uzme puci zabavu ti sprema. Puc, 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 zvuči zabavno. The best station on the net. Aplikacija je stigla na Play Store-u pod nazivom Top Media. Internet Radio. Preuzmi i uživaj u fantastičnoj muzici na svojoj omiljenoj radio stanici. Top Vibe 24/7. Boks još više vredi, a štedi. Istraži top ponudu telefona. Iskoristi popust na Boks i uzmi uređaj na rate. Uhvati ritam uz 12 meseci po 1 dinar. MTS. Tvoj svet. Mogu da nastavim, evo, rekli su mi da odložim ovaj pajser, ali tu je, kažu francuski pajser. Vule bukuje. Ključ, francuzac. Evo, to kad bi se gost umeš, pa to nema ništa. Papagajke. Papagajke! Dobili smo informaciju šta je to. Čekaj. Upiši. Papagajke. E tako, kad smo već kod papagaja, idemo na semafor, krećemo sa zelenim i žutim pitanjima. Semafor, tu si tek nadrljala. Ja sam na semafore navikla. Navikla? Ajde vidimo. Idemo, bez klapne. Semafor, zelena, žuta i crvena pitanja, sve je super dok ne dođemo do crvenih pitanja. To, kad dođemo do crvenih pitanja, onda... Samo nemoj da budeš bezobrazan, sve drugo ti je dozvoljeno. Muka, mene majka nije vas pita. Stavi taj pajser tu, da mi bude na dohvat ruke i sve će biti kako treba. Znači, samo da vidimo kako meni nije govori. Tako, dobro. Da li te je boljelo to što su mnoge tvoje koleginice koje i lošije pevaju uspešnije od tebe? Jel si se ti pitala nekad kako bre ova budaletina ima hit, a vidi mene Ljupku, moram da uništavam tuđi posjed i imovinu, ne bi li se pisalo mom radu? Ako isključim iz tog pitanja ovo poslednje, a ja Ljupka Stević kao lupam, to izbaci, eliminiš i kao da ne postoji, kao da nisi izgovorio. Nisam. Evo, reći ću ti za te koleginice. Mislim da je naša estrada dovoljno
velika i širokog tog nekog spektra da može da prihvati sve. Imamo dosta ljudi koji uopšte nisu iz svijeta muzike, a snimaju pritom pesmi. Ako ne znaju da pevaju, tu je autotune, tu je studio gdje mogu da kamufliraju svoje nedostatke, ali to se na terenu vidi. Tako da meni to stvarno ne smeta. Trebamo negdje da se uhodamo sa današnjim vremenom, da budemo u toku što se dešava. Pored Instagrama, pored YouTubera, influencerki, sada imamo i TikTok, gdje je taj TikTok iznedrio mnogo zvezda i pojedine su krenuli i da pevaju. Stvarno mi ne smeta. Stvarno mi ne smeta. Mislim da postoje... ljudi sami biraju koga će slušati, šta će slušati i na čije će nastup doći. Moram da pronađemo da nešto što će ti zasmetati. Kako je tvoje bilo iskustvo dok si radila u trafici? Gde sam radila? U trafici. Prodavala sam novine Informer. Joj, da. Komšija, izvolite. Svako izvolite jutro. Komšija. Mene ne zanima. Joj, kako je bilo lepo sa snimanjem. Sad je 25. Pa i tad je bilo. Zaboravila sam cenu. Pa vidi, da ti kažem jednu stvar. Što se smiješ? Pa ne znam koja je cena novina. Kada kupujem nešto, ne kupujem nikada samo jedne novine. Uvijek kupim nešto onako više i ne znam... Ma tu si prodavala? Jesam. Evo, sad ću ja ti kažem po tom pitanju. Ne ljubim se ništa da radim u životu. I mislim da bi se lepo snašla i kao prodavačica u trafici. I bila bi baš uslužna, ljupka. Ljudi bi često dolazili kod mene da kupuju. Da. A da li si ti svesna činjenice da je dosta više ljudi saznalo za tebe nakon što se desilo, ono, da ne pominjamo sad neke imena. Imena? Ko, ne znam. Skandal od prošle godine? To prošlo, da. Da me više ljudi i tada... Posle skandala, da te mnogo više ljudi posle toga znalo nego pre toga. I da li ti je to negdje, sad kao malo, ja da budem kao ozbiljan, da li ti je to kao negdje, morala sam ovo da uradim da bi došla u žižu interesovanja, a ne recimo da snimim neku dobru pesmu pa da me tako ljudi više zapaze? Evo ovako, ja sam uvijek bila potpuno iskrena i realna. Sad moje mišljenje je da su, ajde da kažemo, 90% ljudi znali ko sam ja, ali u ovom slučaju od prošle godine, od tog čuvenog septembra, su negdje onako krenuli da me malo onako i veličaju kao kakva kraljica i tako sam im možda negdje im je moje ime postalo zvučnije nego što je bilo do tada. Davno si snimila pesmu Mora po mom. Prva pesma, da. I eto ga, rođo, tako se i desilo. Mene zanima kako bi se sve završilo da nije bilo po tvojom? Pa dobro, pa ni u ovom slučaju nije bilo po mom. To je prosto, situacija bila takva. Šta bi se desilo da nije baš sve uvijek bilo po mom? Pa ja sam neko ko voli da se nadmeće i takmičarskog sam duha. I uvijek se trudim da bude, da zapravo zaslužim da bude po mom. Da zaslužim. Da se izborim za tu prvu poziciju. Izborila si se, divitelji smo. Ali generalno, pričam ti generalno u životu. Stvarno sam neko ko voli da se takmiči i da negde... Pa odgovorila sam. Ajde, dobro. Šta više da meni? Pređi na žuto pitanje. I to smo završili, sad idemo na glavna crvena. Ajde, tu. E, gotovo. Zeleno, žuto. To je gotovo, sad je crveno, ali pre toga da mi otpevaš nešto. Možeš. Pa može. Ljubka Stević za jednu osobu. Može. Pa bit će za široku narednu masu. U svakom slučaju klapna kao da idem i ponovo slušamo Ljubkić moj Stević.
volim scenu, bit ću cool za promenu. U kome mi kuća bila, sad je pepeo. U kog sam se luda klela, sad mi je preseo. Pojma nemate šta se ovdje izdešavalo dok je ona pevala. Dobro, čuli smo i drugi playback. Nastavljamo sa semaforom crvena pitanja. Draga moja, ja si spremna? Spremna si. Ja sam stari saobraćajac. A što kažeš, odgovaraš, eto sad se pominješ saobraćajce, odgovaraš politički. Šalim se. Pusti se, bre, na klopsu i bre, neku, svi smo mi naši, zato sad idu crvena pitanja. Kaže ovako. Pre dosta, vidiš, ne znam da, ne gdje opet. Samo polako. Tresu mi se ruke kad si mi ti u blizini, pre dosta godina prijavila si se na jedno takmičenje gdje se birala dvojnica C.C. Raždatović. I naravno nisi pobedila. Naravno, da. Da je bilo takmičenje za Slađu Delibašić, tu bi pobedila. A što ste Slađu? Ne znam, ja tako ličiš mi. E, mogu ti reći da su me na Instagramu, par puta sam naletala na neke komentare gdje su rekli, kako ličite ti Slađu. Tako da je dobro, da razumijem. Čorav, ali čorava zapazujem stvar. I naravno nisi pobedila da utvodimo gradivo. Kada bi se danas održavalo takmičenje za dvojnicu neke druge pevačice, gde bi sigurno pobedila i koja bi to pevačka bila, pevačica? Pa to bi bila Ljupka Stević. Znači, sama sebe bi... Pa da, pa tu bi jedino mogla pobediti. No, i ko Slađa Delibašić. Ono, ili ti odrediš ono... Možda ne bih mogla, ja ne umem da igram tako dobro kao ona. Ne ume više ni ona tako da igra trebalo. Nemoj da vređaš ženu, ne igra perfektno. Ja ženu. Perfektno je, da. Volim da slušam njene... I prezgodna je, i vola bih da izgledam kao ona kada budem ona toliko godina. Toliko godina. Stvarno je savršena. Jeste, pozdrav za Slađu Delibašić i Delibaška... Jesi vidite te bušnjake života ti? Moje? Tvoje, nemoj da se skidaš, molim te. Ne mogu ću njene da gledam. I ovaj jedan gledalac što nas gleda otići će. Koji bre jedan bre? Ne, moja mama nikad ne ide. Moja mama gleda sve vreme ovu emisiju. Tri puta ti šaljem zahtjev za prijateljstvo, nijedom nisi prihvatila, a upravo da vidiš te pločice. Zato što sam hraber, ja hoću da priđem Ljupke. Ja ne znam kako do Ljupke da priđem osim ovim francuskim ključem. Evo, prihvatit ću te za prijatelj. Hoćeš? Hoću, obećala. Eto, obećala, ja ću ukazati da nadgledam radove koji će biti u toku. Drugo pitanje, kaže, desio se i čuveni duet sa nekim Snupićem, pa to je Ljupkić i Snupić. Da. Snupić Dogić. Snupić Dogić, gdje su te apsolutno svi medijski linčovali, da ne kažem po srpski čerečili. Otkud, ali iskreno, otkud Ljupčić i Snupčić? Da li je on čuvao tvoje velike hitove pa je poželeo duet sa tobom ili si ti lepo uzela pare, plate, on došao snimio i gotov. Evo, da opet moram da ti preformulišem pitanje. Nisu me medijski linčovali, već je to došlo od strane ljudi, od strane kolega. Naroda. Ne, kolega. Tu su bili komentari običnih ljudi iz celog regiona. I mogu ti reći da me je to pogodilo, stvarno me je pogodilo, jer ja sam dve godine radila na tom projektu onako skroz inkognito, da niko ništa ne zna, ni da sam u Americi, ni šta snimam. Mislim da je negdje i tu možda bila moja greška, da sam ja krenula
od samog starta javno sve da promovišem na svojim društvenim mrežama, da sam slala takođe i medijima razne fotografije, pa da je to onda imalo neku uvertiru, taj neki uvod u celu tu priču, možda se ljudi ne bi, možda su se previše iznenadili, znaš, pa su tako odreagovali. Mi nikad ne znamo kako će naš narod da odreaguje. Eto, moram da se vratim sada sama na ovaj pređašnji period gde su me, možda trebali su da me satanizuju sada kada se ovo desilo prošle godine. Nisu, doživjela sam da imam nenormalnu podršku. A eto, uradila sam jedan internacionalni projekat i ljudi su me negde, pa jesu osakatili tako, pomalo, pomalo, ali to je sada iza mene. Ljubitelj si svih ekstremnih sportova, imali smo prilike da se uverimo, jel, i da vidimo, ali voliš i lov. Pa kud nisi onda pušku, bre, uzela pa u kola, nego one kamenčiće vadiš, ništa. Pa reći ću ti sad, zašto nisam došla ovde pušku? Muž uz pušku, muž niz pušku, tako se kaže. Muž uz pušku, muž niz pušku. Što nisi? Puž. Muž. Kaže, puž. Koga pitaš ti tamo? Pa puž, kakav crni muž? Pa u tvom slučaju muž, muž niz pušku, muž niz pušku. Ti bi išao u zatvor, da ti ja kažem. Da se tebi desilo nešto ovako, ti bi... Pa miš uz pušku, miš niz pušku. Miš ili puš, čuj ti kako smo ludaci i ti i ja. Jel miš ili puš? Šta ide ono u poslovici? Miš. Miš uz pušku. Hoćemo da googlamo. Udari onu klapnu da izgooglamo, stvarno ispadamo. Ljudi, šta ide uz pušku? Nek ide klapna, ona tvoja... Miš. Miš? Puš. Jer ima nešto puž. Pa ti si rekao muž, pa onda muž puž. Stoji ko puž, ne, to stoji ti ko piletu. Ne znam šta si pitao. Nećemo sada te. Nije ni bitno. Nije ni bitno, to ću da preskočimo. Piše, ne znam da je pišao, meni tako ovdje napisali, da si parkirao i veliki brod. E sad, mene zanima, šta se desilo kad si se probudila? Pa ja sam kapetan potonulog broda. Joj, ti ko ja švajk. Ali uzet ćemo drugi, još veći. Sad imaš onu igraškicu i sad... Pa dobro, to nije tajna. Ja sam neko ko upravlja plovilom do 100 metara. Do? Da. Dobro. Pre nego što idemo na završnu rubriku koja se zove Nije mi ništa, da te pitam ovako ja nešto pametno. Da li je tačno da na planine ideš isključivo sa mlađim momcima, dok su more i neki topli krajevi ipak rezervisani za onu stariju gospodu? Sad si bezobrazan, šta ti znači to kao za stariju gospodu, s kim da idem na more? On u najboljim godinama. A ko to kaže? Tako ja pročitao na novinama da si bila sa nekim na planini, a on dobro, mene zanima ovaj drugi deo. E pa taj drugi deo, ako ideš na planinu s nekim ko je mlađi, može i mlađi da ide na more. Apsolutno, ali e, to mene zanima. Zbog čega je more isključivo... E pa mene to zanima zato što si bila na planini sa mlađim. Rekao, što na planini s mlađim, što ne možda more s mlađim? Tako da nisi napravila neki podijel. Prebaci se na drugi deo pitanja, molim te. Nema pitanja. Sada ćemo da se posađamo javno. A znam da bi ti ovo išlo u prilog, to bi bilo... No kako? Kako mali rade? Čak, ono... A rekla sam ti, nemoj da budeš bezobrazan. Pa nisam. Aj sad, preskoči pitanje i sređi na sledeće. Idemo, ja dužem kapnu i idemo na Nije mi ništa. E te gatina drljela. Šta mi briga, kraj emisije može da oda koja će. Kapna. Proveren kvalitet, prirodni začini, bogato proteinima, vrhunske sirovine, ukus u kome uživate. Dobar dan, šta ćemo danas? Juhor posvećen dobrom ukusu. Puc, puc, puci friend tvoj novi, puci to je mašta, to su snovi. Puci protiv dosade se bori, puci avanturu lako stvori. Puc, puc, puci sada tu je, puc, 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 kretanje se čuje. Puc, puc, puci taj ne djema, uzme puci zabavu ti sprema. Puc, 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 zvuči zabavno. The best station on the net. Aplikacija je stigla na Play Store-u pod nazivom Top Media. Internet Radio. Preuzmi i uživaj u fantastičnoj muzici na svojoj omiljenoj radio stanici. Top Vibe 24/7. Novi album Ace Lukasa. Ne misli na mene.
u prodaji na benzinskim pumpama, CD shopovima i svim digitalnim platformama. Samo gledeš da ume makina. Kad me ostaviš bez duše, neki ovaj hotel sluše. Novi album Ace Lukasa. Što gledaš sa visine. Boks još više vredi, a štedi. Istraži top ponudu telefona. Iskoristi popust na Boks i uzmi uređaj na rate. Uhvati ritam uz 12 meseci po 1 dinar. MTS, tvoj svet. Bezobrazan. Eto, čujete, čujete što se meni dešava u mojoj emisiji, ona pa kaže da sam ja bezobrazan. Što su bezobrazan? Imam pravo da ti kažem. Imaš. Ja imam pravo, iskren. Imam pravo da budem dovek. Imam pravo, jesam žena, sam čovek. To je tvoja pesma, jesam žena, jesam žena, sam čovek. Ali jeste, ko to peva? Jana. Jana je kraljica, Jana je obožava. Ujoj, obožava, ona ima najveće grude na estradi.
Šta ima? Najveći grudi na estradi. Dobro, jel imamo još? Imamo, imamo. Nije mi ništa, to ću ja pročitam. Ovo je meni zanimljivo. Kažete meni Ljupkić, Stevkić, da li bi te pre usrećilo da imaš sve što se može poželjeti na ovom svetu, a da od partnera dobijaš batine svakog drugog dana, ili da piješ ispred nekog drugstora, jedeš prazan sendvič ili burek, a imaš ljubav? Pa čekaj. To je lepo pitanje. Čekaj, pa ko je lud da bira da bude tučen? Pa što, ali si na dijeti? Da sedneš ispred, nisam na dijeti. Ako sedneš tako na ivičnjak neki, jedeš, šta god da jedeš. Nebitno, ali da je voljena osoba pored tebe da se, i da se hranite međusobno, da se smijete, da uživate. Ima li šta lepše od toga? Deba. Pa nema. Ali nikako da saznam to. Piješ li da si idealna kandidatkinja za sljedeću zadrugu? Pa, što je negde i logično da ljudi pomisle s obzirom na celu tu situaciju. Ovo neću, zato što bi dobio šamarčinu za ovo. Evo sad pitaj, piti slobodno sada. Ova dva pitanja, mogu ova? Najvrućija. Evo. Kakav je osjećaj kada više pregleda ima tvoj klip gdje razvaljuješ kola i razbiješ ih nego sve tvoje pesme zajedno? Pa nema, pola miliona ima. Taj pregled? Da, da. Što ću razne? S automobilom. Jaj, pa kud se muči za pola miliona? Da, dobro ti je. Pola miliona ima, što jeste... Dosta pregleda, ali pesme imaju naravno više. Da. To nije bilo strašno. Nije. I evo, za sam kraj pre nego što ti dam poklončić, jel se kaješ generalno, jel, zbog nečega ili zastupaš onu našu staru narodnu da posle j nema kajanja? Pa ne bih ja odgovarala sada da se držim te tvoje poslovice koja nije baš primerena. Ali ne treba da se kajamo u životu ni za što što smo radili, jer vreme ne možemo nazad da vratimo i da neke stvari ispravimo, ali to mogu da nam budu dobre lekcije i da u budućnosti znamo šta ćemo da radimo, a šta nećemo. Prije nego što ti se zahvalim na gostovanju, zahvalim ti se što nisi bila agresivna prema meni, ovdje je City Records, Jugoton i Croatia Records, vidjet ćeš kasnije šta si od diskova dobila, evo jedna perika od mene, mislim da će ti za neki spot dobro doći. Čavolaka. Da. Da, ovo vas nešto da, i evo. Simpatično ti je ovo, znaš, mislim da bi tebi ovo pristaje. Da, ja ću to da stavim, a ti otvori to i pogledaj šta je, a ja ću ovo da, eto, lepo smo se podijelili, baš ti, hvala, srce si od žene. A viš kako tebi pristaje? Pa baš ti lepo stoji, stvarno. Joj, ovo je prelepo. Maskice, ne stidim se, ali sramota me. Stvarno je prelepo. E, hvala ti na ovom poklonu. I ja posle bez obreza. Može, i ja bez obreza. Ej, nisi bio toliko, ovaj... Koliko su neki drugi? Pa, ne, nisi bio toliko strašno, samo si bio malo bezobrazan, ali tebi opraštam i neće ništa završiti ni na portalima, jer sam se ja dobro držala. To je moj Ljupkić Stević. Ništa, mi ćemo da nastavimo da pričamo, ajde mi se vidimo sljedeći. Šta mi motaš? Sad pokazujem.